Maja Marinković danas proslavlja 28. rođendan u Beloj kući, se tim povodom organizuje prava fešta. Slavljenici su stigli mnogobrojni pokloni, čestitke oglasila se i Vanesa, Stanislavova ćerka. Ona je čestitala Maji rođendan i upozorila oca na odnose sa Majom koji se snimaju. Maja, srećan ti rođendan, sve najbolje. Tata, pismo si shvatio na pravi način, izdrži do kraja sa osmehom, bez stresa, došao si se odmoriti. Volim te i ne zaboravi da se sve snima. Još malo je ostalo do kraja, pa idemo na more i na naše vožnje. Volim te, izdrži i glavu gore, sve gori, napisala je Vanesa. Da li će Stanislav poslušati ćerku, ostaje nam da ispratimo. Podsećamo, Maji je stigla i čestitka od majke. Majo, budi mi vesela i hrabra, ti si moja neustrašiva devojka. Zato si trebala da ostaneš sama do kraja. Molim te, pripazi na ponašanje. Voli te, mama. Jao, vidite šta mi je Stanija poslala tortu. Hvala puno, drugarice moja, rekla je Maja.